Smatram da je digitalna, uopšte elektronska umetnost malo zastupljena u našim medijima i malo se o njoj piše i govori i prikazuje. Mi živimo u elektronsko doba, ljudi koriste mobilne telefone, gledaju televiziju, ali je apsurdno da uopšte ne obraćaju pažnju toliko na digitalnu umetnost, uopšte elektronsku umetnost, znači video, internet umetnost, elektronska muzika i tako dalje. Onda se ja trudim da to prikažem, upravo to što nedostaje u ovim mojim programima 2 puta mesečno, taj ciklus sve digitalne umetnosti. I ja to radim već 14. godinu, znači dugo, preko 320 programa sam uradio do sada različitih, pošto je to umetnost našeg vremena. Ja smatram, kažem, u kameno doba je umetnost bila od kamena, u metalno doba od metala, sad je elektronsko doba, sad je elektronska umetnost, što je logično. I inače ta umetnost pruža velike mogućnosti, znači spoj pokretne slike, zvuka, teksta, reči, glasa, muzike, znači sve je tu zastupljeno i znači može da pruži najviše mogućnosti umetniku da se izrazi, tako da i zbog toga za mene to je izazov da prikazujem te umetnike i svaki put nešto novo prikažem, nađem ili neki festival, pa ima više umetnika ili onda izaberem jednoga pa samo njega prikažem, tako da uvek nešto drugo. To je francuski umetnik Hugo Livet i on živi u Parizu, rođen 1988. godine, znači srednjih godina i bavi se upravo tom 3D animacijom, virtualnim ambijentima, virtualnom realnošću i učestvovao je na velikim festivalima, na izložbama u Belgiji, u Velikoj Britaniji, u Francuskoj naravno. Tako da izuzetno je dobar, jako dobro radi te efekte i evo prikazat ću 11 radova njegovih danas, znači to su kraći radovi, ali upravo koji prikazuju mogućnosti te umetnosti, uopšte njegovu veštinu i svaki od njih ima svoj neki prepoznatljiv stil rukopisa, eto on je stvarno neverovatne stvari radi, tako da eto to je za danas. Imamo ovde kod nas recimo samo jedan festival videa, to je Video Medeja, jedan put godišnje, koji traje možda 2 dana i to je sve, znači nema ga u javnosti uopšte, mislim pogotovo video umetnosti i malo su i literatura objavljuje, evo sad upravo ima u Muzeju savremene umetnosti jedna izložba videa iz njihove zbirke, to su iz raznih perioda video radovi, ovo je dušu dalo recimo za studente, akademije i ja lično se bavim videom negde od 85. godine i radio sam i sa Bogdankom Poznanović, profesorkom koja je uvela predmet novi mediji u Akademiju umetnosti u Novom Sadu, prvo u Jugoslaviji, tako da imam puno iskustva s tim i ništa, slabo se to propagira, a to bi treba bude glavna umetnost današnjice, izražavanja i uopšte da publika želi to da prati. A kako da uopšte zna da postoji kad se o tome ne govori? Jesu digitalni mediji svugde oko nas, ali više to se gleda vesti, televizija, zabavni ti neki spotovi, film, nije umetnost. Znači, umetnost se radi specijalno za internet, postoje umetnici koji rade video i to sve stoji na internetu.